Radice, nadali smo se da će biti dobro, međutim, u sportu i u životu uvek ne ide onako kako čovek želi. Pa jeste, nema šta, utakmica je sinoć završena. Čestitao bih ekipi Rudara na zasluženoj pobedi. Bile su dosta pametnije, dosta zrelije, dosta iskusnije i u ovakvim utakmicama to je odnelo prevagu da ode utakmica u njihovu korist. Dosta teška utakmica, mali broj poena, puno se promašivalo, puno se tražila jedna i druga ekipa do negde do pred kraj treće četvrtine, gde je sad dve trojke ekipa Rudara se odlepljuje na 10 razlike, tu je već bilo još dosta teška situacija za nastavak igre. Šta nije išlo u tvojoj ekipi? Šut, odbrana, skok, napad? Da smo od prevelike želje malo sagoreli, da previše smo nekako... nismo bili svoji trenutno. Nema tu šta da se kaže, jer posebno takva utakmica bila, naša ekipa dosta neiskusna, nikada nije igrala ovakve važne utakmice, značajne utakmice i to se... Trema. Osetilo se. Teško smo nalazili pozicije za šut, teško smo dolazili do koša, duge dvojke smo pogodili gde smo puno situacije i gazili liniju za 3 poena, tako da... Šta je tu, idemo dalje. Upravo tako. Mogu da čestitam svojim devojkama na sezoni. Nisu odustajale ni jednog trenutka, iako je dosta podmlađena. Dosta pehova su bili tokom sezone, ali opet puno devojaka mladih, puno ove kadetkinje i juniorke su iskoristile ovu sezonu, puno sazrele kroz ovu sezonu, odigrale skoro celu sezonu. Tako da ako tražimo neke pozitivne stvari, to su sigurno te. I još jedan detalj koji je tu jako važan. Ovo je izuzetno jaka liga sa mnogo bivših prvoligaša, sa mnogo iskusnih igračica. Ove naše tek stasavaju i ja se nadam da se brzo vratiti tamo gde su bile. Pa jeste, liga nema tu šta. Jedinstvena je, cela Srbija, duga putovanja. Ima tu mnogo kvalitetnih ekipa, mnogo kvalitetnih igračica. Sinoć smo videli Jelenu Prulović i Tamaru Golubović, to su devojke sa dugo godina koje su igrale u prvoligaškim klubovima i tačno se videla, one su preuzele obe odgovornost za sinoćnu utakmicu. Tako da nema šta, naša devojka, sve devojke, ja sam i juče rekao, od kapitena Vere Đorđevića koja je 2006. Bratislave Ignjatović koja je 2006. Da, Valerija Čirić, Jovana, Nađa Anđelković, Anastasija Madić, Maja Stanojević, Jovana Ignjatović, sve su to devojke 2004. godište koje su odigrale celu sezonu, koje će sigurno značiti i koje će verovatno sledeće godine biti još bolje za tu jednu celu drugoligašku sezonu. Iskusnije kada to slegne, kada to sve dođe na svoje. Tako da nema šta, jeste težak poraz, ali imamo puno pozitivnih stvari iz ovih sezona što se tiče ovih mladih devojaka. Da sačuvaš ekipu u narednoj sezoni, ja se nadam da će se brzo vratiti. Hvala, iskoristio bih priliku da se zahvalim pirotskoj publici, znači hala je sinoć bila prepuna. Mislim da devojke nisu razočarale, borile su se od početka do kraja, tako da velika zahvalnost što su došli da podrže i da pomognu i vide naše devojke. Bilo mi je zadovoljstvo da pratimo vaše takmičenje, možda i to prisustvo velikog broja publike uticalo, to su devojke bez i tog iskustva, tako da navikavaju se, ovo su sve male, velike pobede za njih. Glavu gore i tek će biti radosti. Jeste, slažem se. Hvala i vama na praćenju tokom cele sezone. Vladice, glavu gore, pozdravi devojke i idemo dalje. Važi. Prijatno.